ze geiten kwerk. De post is nog. Trideset kilometer brzina. Ima li još neki znak? Sada ni jedan. Nema ni jedan pešački prelaz. Odavde gledajte koliko to bočnih ulica ima. Evo je jedna, evo je druga. Koliko je to gusto naseljeno. Evo je treća. Nigde ne vidim ovde znak. Četiri bočne ulice. Šta znači sad ovo? Ovo da je 30 završeno, a šta će ovo ovdje? Da li je to pomerano? Ulica 8. mart. Evo tu stanuje devojčica. Ulica 8. mart. Pogledajte koliko tu ima raskrsnica i koliko je sve to za djecu. Pre svega opasno. Gledajte kako vas je, ovo nije 30. Evo i ovo nije 30. Pa lako bre, voze bre. Evo gledajte, trotoar, gdje su oni. Pa, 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 pa. Ovo je veliko naselje, pogledajte ovo ulice i tu. Se vozi kao na trk.
Pirot postao pun izazova za vozače. Mnogo je automobila, mnoge ulice su pravljene uske trotoare.